Ambasador Sjedinjenih američkih država u Srbiji, Christopher Hill, izjavio je danas na Međunarodnoj konferenciji o ljudskim pravima u okviru Evropske nedelje ponosa da je siguran da će parada u subotu funkcionisati jer su se mnogi ljudi angažovali oko nje. On je pohvalio govor premijerke Srbije Ane Brnabić na otvaranju Međunarodne konferencije o ljudskim pravima kojoj su aktivisti dobacivali tokom govora da žele šetnju u subotu i da ne žele floskule, već odgovore. Da čujemo koji ostali strani zvaničnici vrše pritisak na Srbiju povodom održanja šetnji LGBT populacije. Ambasador Francuske Pierre Košar: kolektivno se susrećemo sa konzervatizmom. Moramo biti jasni. Borba protiv diskriminacije mora se nastaviti, kazao je Košar i dodao da se raduje da vidi sve na ulici u subotu. Ambasadorka Švedske Annika Ben-David rekla da je ovo prvi Euro Pride van Europske unije i da to nije bilo lako organizovati, ali da se nada da će Beograd omogućiti da sve ide po planu, i napomenula je da nema Euro Pride-a bez šetnje. Ambasador Norveške Jørn Eugen Jelstad rekao je da su oči Evrope uprte u Srbiji ove nedelje, da je ovo prilika da se korača u napred u širenju ljudskih prava. Ostaje nam da vidimo da li su jači zakoni u državi Srbiji ili uticaj stranih zvaničnika i LGBT lobby. Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije donelo je rešenje da ne dozvoli šetnju učesnika Euro Pride 2022. kao ni učesnika porodične šetnje u organizaciji Antiglobalista u Beogradu u subotu 17. septembra 2022. godine, saopšteno je iz MUP-a.